Eto, dragi naši, mi smo stigli u Crikvenicu, smjestili smo za sada stvari, još u apartman ne možemo. Gogica, ne gazi me po nogama. Gdje si Goga? Tu sam. Eto, idemo sad malo razgledat kak ćemo mi sutra na kupanje, ili danas popodne, to što bude Gogi bolje. Jer je nešto malo mučno, pa ju nećemo mučit, ali zato idemo sutra. I idemo lijepo se sad malo prošetati. Malo ćemo razgledati Crikvenicu. Eto, razgledat ćemo i vlog usput. Pa ćemo vidjeti. Čekaj da vidimo ove stube. Tu je ovaj zebra. Ljudi, idemo vidjeti pa vam prijavimo se plaži. Eto ga, mi smo prešli cestu, idemo sad probiti od plaže, naravno moram hoditi, da moram paziti brijege, a moram i paziti na Gogi, da ne bih pala, nije i dobro, malo sam mi izvao da se prešeće i tako, pa ćemo negdje malo sjesti uz more i da uživo u morskom zraku, malo ćemo negdje uz more usidriti i to to. Ide auto, sad ćemo vidjeti, idemo za ovim turistima, pretpostavljam da idu na plažu. Na plažu, da. I tako, šta drugo reći, lijepa je bila ugodna vožnica. Eto, ko bi... Ovo što je bus urio ko da je sumano, tko da vozi. Pa čuđi. Mislim da budem iskren, meni to nije smetalo. Znaš kak se ono kaže? Kad ideš na more, nek vozi ko raketa, a kad idem s mora, nek ide ko puš, ovak treba dva dana ću putovati. I tako, eto, ljudiki, uživamo, tu smo sad na moru, napravit ćemo prve probne slikice, i tako, onda ćemo sutra sa stativom i te neke naše drangulije koje imamo, evo sad tu ćemo skrenuti i probat ćemo vidjeti, možda tu uspijemo ići svako jutro na kupanje. Naravno, tu sam radi i Gordane, jer njoj je potrebno da bude u vodi što više i uz vodu što više, tak da ono, praktički ovo more sam prilagodio njoj. Sad ćemo se probati tu spustiti. A moja Gogica ništa priča. Nešto uvijek malo pokušavam održavati u nogama, pa pazim, a bijeg je dosta veliki, pa pokušavam paziti da ne odletim. Pa zato ideš polako, to ti je najbitnije, da ideš polako i to ti je to. Ovo je nešto koje mi više. Da budemo ovaj, ok, ajde ovako, idemo vidjeti gdje ćemo ići na more i kako ćemo ići, pa ćemo onda sviriti tu dva slanca i nešto. Može tako? Može. Tako da, eto ljudeki, šta drugo reći? Mislim, smo mi polako stigli do ulaza u plažu. Pa mislim si i ja. A ja mislim da čak, tu smo išli čak tu gdje nas je ovaj vozio sad. Da. Samo kad mi je išao po jednom smjernom. Eto. I tako. Vidim da se tu šta može, ali moram... Tu je šta. Mislim da se tu može. Da, može, ja mislim da može. Ljudaki, vidimo se u idućem videu, pa drago. Eto, dragi naši, dok čekamo još naš apartman da se pospremi. Mi smo si pojeli nešto prizalagajili. I što reći? Stvari se poskupile. Ovo je stvari koje se poskupile. Ostavili smo 50 kuna. Tako da nas. Kupili smo jedan burek s mesom. Ali ono, za jednu mačku ili...
I dve hrenovke? Ne, nije, ovo su debrecinke u tijestu. Aha. Zato su tako skup, malo iskuplje valjda bile. I 49 kuna. Da. I šta reći, eto, malo snimamo, ubijamo vrijeme. Čudim ja ispred sebe da se vidiš u kadru. Eto tako. I tako, sad malo. Se još karamo. Ne znam, možda sjedemo na njih na neku kavu. Možda. Sofio, čekaj, gdje je grad je? Eto, šta drugo reći? Ništa, idemo tu po cestu. Ne znam ti gdje je grad gore. Da, iz ovu strane grad. Gornje strane? Pa, samo kad smo išli po... dok nas je vozio, mislim da je to. Ajde, popni se tu gore. Da. Polako, jesu ti... jesu ti meni okej? Ja sam još malo pijana. Ispričavam se što je dobro, tako... Dobro, ovaj... Vidjela, mislim, pijana u smislu još malo pijenja od... od te vožnje, još me baš noge ne slušaju. Tak je. Dobro. A dobro, polako, ajde. Pazi ja jedna. Ja se dogledam, nekad budem ja iza leđa. Ali ja se jako dobro čujem. Jako? Misliš jako? Dobro. Ne vidim se možda, ali se čujem jako dobro. Ma vidiš se ti. Moje retrovizor koji se može okrenuti, znaš. Eto vidiš. Moje... Pa ti na kraju ne padneš po tom. Neću. Eto, malo da vidite šta Gordon radi za mene. I tako. Sad se idemo malo spustiti, hvala smo na dobroj adresi. Tu imamo jednu veliku stepeničku. Nadam se da više nemamo. Imamo još. Imamo, da. I tako, ljudeki moji, uživamo. Snimajući za vas. Eto. Malo da dosadu skratimo. I šta drugo reći. Poslije, ako i Gogi bude bolje. Ljudeki, znači kaj. Mi ćemo se malo ohladiti od misle. Eto nas ljudi opet. Eto idemo do grada, kaže Gordon da je bila strelica. I tako, pa ćemo vidjeti kao na to igra. No mislite da se nađemo u Zagrebu. Da, da. Na Trgu Republike. Da. Šta da? Ti mene zeliš oto tamo. A, moram, da. A kaj sad radimo? Moram malo rezati. Ne. Moram malo rezati, da. Tako. Malo se rezati, šalit, moramo. Pa dobro, nisam ništa rekla. Ja jedva čekam da se valim sutra ili danas u to more. Jesi ti spremna? Jesam. Kako se ti sad osjećaš kad se pojela? Pa malo bolje. Je, jel prolazi to? Prolazi, čekam. Šta, čim se? Prvo pa ono kada treba napraviti. Dobro. Postalo mi je bolje, malo sam se umila i dobro. Dobro, onda. Ono je dobro, kad ti je bolje, to mi je drago čut. Da pa se lok rade. Tako. Ha, bit će nam lijepo ovih 8 dana. Oće. Uživat ćemo. Slikajući se, snimajući. Pardon. Baš ćemo se na ovaj život. Nema veće sreće od tebe. I onda dolazi nam ova, kako se zove,
romantika. Dolazimo u vezati polako. Za ruke. Vidim ja da ti o tome najviše sanjaš. Pa, da. Dobro, reci mi kaj onda kad se budeš zaručena, kaj onda? Šta, da će ti dati neku garanciju naše veze, naše ljubavi ili šta? Garanciju sam već veliko dobila, ali to je ovoga... Gdje idemo sad? Pa mislim da je pokazivala prema... Ali tu ti je dosta... Hoćemo tu probat nešto. Možda se može, ne moramo se vidjeti s tim autima. Viš ovakav ti kadar treba biti, ne bomo. Eto vidiš, tako. Lijepo ćemo uživati. Eto, dobila si garanciju da idemo na more. I dobro. Druga garancija ti je da sam te, da ću te ja zaručit. I tako. A je stvarno ono, stvarno kaj je. Eto šta već. Vi nas možete pratit na našim platformama, eto vidiš. Pa dobro imaju plaže, što? Da. Lijepo je što je pješčana plaža. Dobro, da, neće biti odgriva. To je istina. To je istina daleko od toga. Tako da ono... Kaj je ljubica? Niš. Hajde. Nadam se da ovo ide prema gradu. Da ne idemo negdje u neće dvorište. Joj, sad kad dođemo u apartmanu, onda idemo prvo snimiti room tour. Onda raspremanje. Onda ćemo si ne znam šta napraviti. Kupiti neku kavu ili nešto ima gore ili... Pogledat uopće šta smo unutra dobili i to sve, tak da ono. To je to. Moja gogica je nešto nepričljiva. Ja pričam danas dan sam sa sobom. Kaj? Ništa, malo sam umorna, pa vidim ti to. Ništa, ljudi, mi svidimo malo kasnije. Da, vidimo. Da, ajde. Niti bok, niti buk. Vidimo se, čao.